Kako nam se dogodio otrovni požar koji je danima gušio glavni grad? Pa eto, desilo se. Skoro dva meseca kasnije nema nikakvih zaključaka policijske istrage o tome. Konačno smo čuli da je deponija u trenutku izbijanja požara bila faktički prepuštena sama sebi, jer radnika čistoće tamo nije bilo, a nova fabrika se spremala da preuzme posao. Neka vas ne iznenadi i smrad koji se i sada povremeno oseti u Beogradu, jer požari i dalje tinjaju u dubini smetlišta. Dina Cepenjor o đubretu, smeću i naravno novcu. Dva meseca nakon što je gorela Vinča, a Beograđani udisali štetne gasove, ne znamo ko je odgovoran jer se požar dogodio u vakumu između primopredaje deponije, nikolika je šteta po zdravlje svih građana jer analize nisu gotove. Što se tiče te analize, ona nije završena, ali ono što mogu da vam kažem to je da se ispod ove zemlje nalazi glina, tako da je jako teško da prođe bilo kakve vode. 2. avgusta je Beočista energija počela da vrši aktivnosti usluge odlaganja komunalnog otpada na novoj sanitarnoj deponiji. 17. avgusta smo dobili dozvolu da vršimo usluge odlaganja inertnog otpada. U tom međuvremenu desio se požar. Ja vam kažem da to nije bio prvi požar, ne bi bio ni poslednji, da nismo uradili sve ovo što smo uradili i da ih u budućnosti neće biti zato što imamo sve ovo što imamo u ovom trenutku, ali tek kada završimo čitav projekat. Beočista energija je konzorcijum tri kompanije koje će rukovoditi novim postrojenjem za obradu otpada. Jedna od nedoumica nastala je jer se to odlaganje komunalnog otpada odnedavno pojavilo kao nova stavka na računima Infostana. U ovom slučaju se dešava to da je 17.000 pravnih lica dobilo nove račune koji iznose 4,16 dinara po metru kubnom, što bi prilike mesečno značilo oko, i to minimalno, pošto se povećaju cene zavisno od tarifnog broja i zona u kojima rade, što znači otprilike dodatnih 15 do 20.000 dinara mesečno za njih. Potpuno pravno opasno. Za šta ih sprečava da sad sledeće mesece ili neki mesec kasnije stave stavku, recimo, razvrstavanja smeća? Već naredne godine nas očekuje još jedna stavka, to je tretman otpada. Problem je što će ovo javno-privatno partnerstvo koštati Beograđane preko 1 milijardu evra u narednih 30 godina, iako investicija u spalionicu i novu deponiju košta otprilike samo 300 miliona evra. Pravna lica nisu bila upoznata s njim, nisu potpisala nikakav ugovor sa Beočista energija, dakle to je nametnuta stavka. Pitanje je kako je uopšte došlo do toga da Beočista energija ima podatke o kvadraturama i korisnicima koje preko Infostana fakturisa usluge, da li je čistoća poklonila ili predala bazu podataka svojih klijenata. Striktna separacija otpada doprinosi bezbednosti i prevenciji od potencijalnog požara. Ono što je problematično je što požari na staroj deponiji nastavljaju da tinjaju pod zemljom. Preko 150.000 tona zemlje je nabačeno na površinu koja je bila pod požarom i taj požar je saniran. Čitava deponija, kao što je i premijerka rekla, je jedna tempirana bomba. All the waste are regularly compacted. Novom deponijom upravlja se potpuno drugačije nego što je to bilo na staroj deponiji i sve se radi da se spreči bilo kakva vrsta akumulacije. Redovno se radi pokrivanje zemljom, baš u tom cilju da se spreči nastanak takvih događaja i poštuju se svi standardi Evropske unije za upravljanje otpadom. Da li je ovo na ovoj novoj deponiji sve potpuno bezbedno? Da, striktna separacija otpada je doprinosi toj bezbednosti, ali da li je to dovoljno, ta ruža vetrova i ta striktna separacija otpada? Hvala vam najlepše. Ali kako je to pitanje upućeno predsednici vlade? Jel vam ja izgledam kao inženjer za deponije? Opozicija upozorava da će novo postrojenje građani otplaćivati decenijama i da će koštati neuporedivo više nego što je najavljeno na početku radova. Dina Cepenjor, Newsmax Adria.